Veliko mi je zadovoljstvo da je danas ovde u gostima moj kolega, ministar unutrašnjih poslova, Panče Toškovski, naše prijateljske i bratske Severne Makedonije, zajedno sa svojim saradnicima. Povod ove našeg blic susreta, da tako kažem, zato što smo ga hitno zakazali, jeste nadolazeća turistička sezona i potreba da još više unapredimo naše međusobne odnose kad je reč o pravnoj regulativi kako bi pomogli građanima da lakše prelaze naše granične prelaze, odnosno našu državnu granicu. U tom smislu mi smo sada potpisali sporazum između dve vlade o uspostavljanju zajedničkih kontrola na graničnim prelazima za međunarodni drumski saobraćaj Preševo i Tabanovce, gde uspostavljamo novi poslovni proces rada koji ima za cilj pojednostavljenje kompletne procedure obavljanja granične provere, tako što bi policijski službenici zemlje domaćina bili ovlašćeni da, pored ulazne granične kontrole svoje zemlje, obavljaju i izlaznu graničnu kontrolu susedne zemlje. Znači, ovako uspostavljamo takozvani one-stop control sistem, to znači jedno je mesto kontrole. To će u mnogome pojednostaviti i ubrzati saobraćaj. I izbeći će se nepotrebno zadržavanje putnika, tako da, naravno, svaka država zadržava pravo da neke putnike posebno proveri ukoliko postoji potreba da se preduzimaju određene mere i radnje prema tim licima, što naravno ima veze sa našim policijskim poslom. Ovo je samo jedan segment i jedan deo naše dobre saradnje. Mi imamo veoma dobru saradnju u oblasti unutrašnjih poslova. Ono što nam predstoji to je da takođe ponovo uradimo, pošto svake godine se za to pripremamo i radimo, a to već dugi niz godina praktično u praksi postoji, a to je taj protokol o saradnji tokom turističke sezone. Prošle godine, podsjetit ću da su naša 4 policijska službenika bila u Severnoj Makedoniji, u Ohridu, i radi obavljanja zajedničkih patrola sa makedonskom policijom. Ono što je za nas bitno, mi ćemo to nastaviti zajedno da radimo, bez obzira da li su u pitanju naši policajci, koji treba da imaju zajedničke patrole u Severnoj Makedoniji, bilo da je reč o makedonskim policajcima koji bi došli ovde povodom određenih događaja, manifestacija ili tamo gde ima značajnijeg prisustva makedonskih državljana, kao što je, na primer, Exit festival na koji dolazi dosta makedonskih državljana. To su dve najaktuelnije stvari koje se tiču građana, koje se tiču olakšavanja svakodnevnog života i svih problema koje postoje u funkcionisanju saobraćaja između dve zemlje. I naravno da se naši, kad je reč o turističkoj sezoni, da se policajci nađu pri ruci turistima ukoliko to bude bilo potrebno. Naravno, mi imamo i mnoge druge aktivnosti koje se tiču policije, 2 ministarstva, imamo zajedničko učešće u mnogim regionalnim organizacijama, kao što je SELEK, kao što je MARI. Mi tu podržavamo jedni druge u svim tim regionalnim organizacijama i inicijativama. Takođe, imamo dobru saradnju i u borbi protiv iregularnih migracija. Mi smo, mogu da kažem da je u prva 4 meseca ove godine, po zvaničnim podacima, je evidentirano smanjenje od 40% tih takozvanih nezakonitih prelazaka u odnosu na isti period od prošle godine. Tako da
mislim da je smanjenje zabeleženo u oba pravca, i ulaz i izlaz iz Srbije. I mi ćemo i dalje nastaviti tu saradnju kad je reč o ilegalnim migracijama. Ono što takođe hoću da kažem, to je da smo mi uvek spremni da pomažemo jedni drugima kad je reč o vanrednim situacijama, to su požari. Mi smo nekoliko puta slali naše helikoptere i ljudstvo kada je bilo potrebno u tim vanrednim situacijama, hitnim situacijama, i to je nešto što ćemo nastaviti da radimo i u sledećoj godini. Ovo je, znači, jedan ovako ad hoc i blic susret da bismo potpisali ovaj sporazum. Mi nameravamo našu kontinuiranu saradnju da nastavimo i kao dva ministarstva i kao dve policije, i imat ćemo druge susrete, redovne susrete između nas u narednom periodu.